Često me pitaju kako Korejci uopšte putuju. Ima autobus, metro i tako dalje. Ali kako uopšte Korejci putuju? Sad ćemo da vidimo. U Koreji metro stanica izgleda ovako. Ajde, idemo dalje. Moramo da idemo dole. Ovako. Dalje idemo. Ovako. Dalje idemo. Ovako izgleda u metro stanici. A evo, ja moram da idem. Idemo. Znači, ovako možemo da vidimo gdje je metro. Znači, dolazi uskoro. Ima i lift u metro stanici, ali ovo samo osobe sa invaliditetom može da koriste. Sad ćemo da idemo. Sada čekam metro. Evo, dolazi. Znači, ovako izgleda metro. Ide brzo. Mislim da metro u Koreji jako brzo ide. Šta mislite? Jednom sam video da je neko ovdje spavao. Joj, bilo je katastrofa. Mislim da je on se napio. Ali ljudi, nemoj da spavate ovdje. A u svakom slučaju, ja moram da idem. Ćao. Evo, idem kući. Ajde. Ćao. Evo sad sam stigao kući, sam mi pije rakija, ali ovdje u Koreji ne može da se kupi rakija. Šta da radi? Jaj!